21, želao bih da vam poželim dobrodošlicu u Narodni muzej i na ovo naše veče sa našom gošćom iz Valjeva, Snežanom Očkojić. Ja ću govoriti pesmu Ruža žena iz zbirke pesama Svitanje u Midgardu, a o samoj knjizi govorit će više moj drug Dragoslav Lacković. Ja ću samo reći da sam knjigu pročitao jednom i da na prvo čitanje ne mogu dati određeni sud o knjizi, jer svakako ovu knjigu treba pročitati više puta da bi se na pravi način doživela. A da ne bih bio na neki način, da bi se uskratio za neke prave stvari, ja ću ipak govoriti stihove, a knjigu ćete pročitati sami. Ruža žena. Jednom je Bog zapalio tlo čudnoj zemlji kuda je ona gazila i poslao narod u njene lati, da je raj postao kivan u neuspehu da ugasi vreme. Dolazili su ratovi, oboleli listovi, nagrizali grane, izjedajući srž šume što sadrži značenje. Gonjenje je postalo način, dokaz da se preživi ako se trči dovoljno brzo i nemo skriva u kamenu. Svet je vremenom postao star i kao starica skuplja ostatke po miru. Neko i dalje juri, skupljajući koracima mudrost. A žena je odlučila da preživi kroz nekolicinu, darujući matericu onoj koja nastavlja da traje, tiho u nedogledu rastućih kraljevstava. Thank you.